Putem teorijske, a potom i praktične obuke, učenici 5. razreda osnovne škole Jan Čajak pokazali su praktično znanje u poznavanju bezbedne vožnje za bicikliste koju je organizovala Agencija za bezbednost saobraćaja. Deca su zainteresovana za rad, veoma su aktivna i smatram da jesu danas izašla sa novim znanjima i novim veštinama upravljanja bicikla. Moram samo da napomenem da mi ovu aktivnost sprovodimo zajedno sa Savetom za koordinaciju poslova bezbednosti saobraćaja opštine Bački Petrovac i da ovom zajedničkom saradnjom zapravo možemo očekivati neke zadovoljavajuće ishode. Sve ono što nisu znali ili su bili u nedoumici u vezi sa pravilima u saobraćaju, 11-godišnjacima je postalo mnogo jasnije nakon praktične obuke na poligonu. Naučio sam kako da skrećemo, naučio sam isto kako trebamo da pazimo saobraćaj i kako trebamo da pazimo nas i druge. Naučila sam neke nove znakove, kako da pokažem kada želim da skrenem i kako da skrenem kada nema znakova. Malo mi je bilo teže da prepoznam onaj žuti znak, zato što pre učili smo isto na tehničkom, a zaboravio sam za šta on služi. Agencija za bezbednost saobraćaja je odabrala opštinu Bački Petrovac kao jednu od 5 lokalnih samouprava u kojima je realizovan projekat trening bezbedne vožnje za bicikliste. Mi sad trenutno prvi put imamo obuku za petake. Nadam se da ćemo dalje sa agencijom nastaviti u nekom dobrom duhu, možda i nekih starijih generacija. Naravno, agencija i tekako brine o našim mladim roditeljima. Mi kao lokalna samouprava isto tako imamo akciju podelu autosedišta. Isto tako smo imali akciju podelu kaciga motociklistima, tako da nadam se da u dobroj saradnji sa agencijom i tekako lokalna samouprava Bački Petrovac će imati jednu prelepu saradnju. U projektu trening bezbedne vožnje za bicikliste učestvovalo je oko 120 učenika 5. razreda sa cele teritorije Bačkog Petrovca.